Institucije u Srbiji teško odustaju od upotrebe papira u komunikaciji sa građanima, privredom, a često i među sobom. Građani često moraju da obiđu nekoliko šaltera i pribave dokumenta kojima država već raspolaže. Sve ovo traje dugo, puno košta i suviše je stresno. Nekada jednostavne procedure zahtevaju nepotrebno obimnu papirologiju. Veće firme troše preko 150.000 evra godišnje na štampu i skladištenje papirne dokumentacije, koju su u obavezi da čuvaju 10 godina. A čuvanje na papiru nije nikakva garancija. S druge strane, elektronsko poslovanje je sigurno, brzo i lako. Digitalizacija procedura omogućava razmenu podataka bez papira i šaltera, što štedi vreme i novac, dok elektronsko čuvanje dokumenata podrazumeva bezbednije skladištenje i efikasnije upravljanje arhivama. Poslovanje putem interneta je transparentno, predvidivo i čuva životnu sredinu. Ukoliko vam je dosta papirne administracije i čekanja u redovima, predložite procedure koje želite da se digitalizuju na www.pitajtekada.rs i pitajte kada ćemo se osloboditi suvišnih papira.